ću se obratiti Slobodan Lazarević, predsednik upravnog odbora Udruženja Slobodan. Hvala lepo. Dragi prijatelji, hvala vam što ste večeras s nama. Pozdravljam vas. Lepo je da vas vidimo. Ja sam ovde prvi put i kao što je rečeno, najavljeno, ja sam predsednik trenutno upravnog odbora Udruženja Sloboda. Predsednik udruženja je bivši naš predsednik Momir Bulatović. Slobodu kao udruženje je osnovao Slobodan Milošević. U vreme suđenja u Hagu Sloboda je imala jednu posebnu dužnost, a to je bilo angažovati se na međunarodnom planu radi te istine o Slobodanu Miloševiću i o naravno napadu NATO alijanse, agresiji na Srbiju. I taj zadatak smo ostvarivali preko Međunarodnog komiteta za odbranu Slobodana Miloševića, čije podružnice su se nalazile u svim, gotovo svim zemljama sveta, dakle od Kanade, Amerike, Rusije, Nemačke, do Italije, Bugarske, Belorusije. Ti nacionalni komiteti i danas postoje. Oni nose naziv Komitet Slobodan Milošević i nastavljaju u svojim sredinama, a i s nama zajedno, da se bore za ideje, odnosno za istinu o onome što je učinio Slobodan Milošević braneći Srbiju i kao predsednik Jugoslaviju i kao haški optuženik. Povodom 15-godišnjice koju smo upravo sad obeležili od početka bombardovanja NATO agresije na Srbiju, imali smo zadovoljstvo da pozdravimo u Beogradu dosta naših prijatelja iz tih nacionalnih komiteta. Tu je s nama su bile ugledne ličnosti svetskog međunarodnog pokreta, da kažem, za istinu, kao što su, na primer, ruski general Ivašov i naučnica Jelena Guskova. Bio je s nama Veljko Volkanović iz Bugarske, bio je gospodin Klaus Hartmann iz Nemačke i još čitav niz drugih. Ukupno je bilo gotovo 100 stranih gostiju pod okriljem Svetskog saveta za mir, organizacije koja ima ogromnu tradiciju borbe za mir i gde je zapravo ova naša ideja možda i najbolje mogla da se ogleda. Naime, Slobodan je i u ovoj knjizi se vidio, uvek je govorio da je NATO načinio zločin protiv mira. Znači, taj Svetski kongres za mir je upravo bila ona organizacija koja je već negde od 50. godina zastupa ideju mira u svetu, a u njoj su bili svi intelektualci 20. veka koje možemo da nabrojimo, a ja bih rekao samo ove francuske, kakav je bio Jean-Paul Sartre, Camus, tu je bio i Picasso i brojnicu. Nažalost, naš skup je ostao pod cenzurom medijskom na izvestan način. Tako da je potrebno, a to samo po sebi pokazuje zašto je potrebno naše udruženje, dalje da postoji udruženje Sloboda, i zašto su važni ovi naši sastanci, ovi naši razgovori. Jednostavno, zato da se ne zaboravi. Jer neke stvari narod ne sme da zaboravi. Mi smo kao udruženje nastojali u međuvremenu da objavimo
sve ono što je bilo moguće u našoj materijalnoj mogućnosti da mi objavimo svedočenje, kao što ste jedno čuli sada od našeg uvaženog člana generala Delića. Dakle, svedočenja koja su zapravo lično svedočenja pred svetskim tim kazamatom ili sudijama ili kako se to zove, niko ne zna, jer zapravo tribunal je istražni organ, nije sudski. Taj zadatak ćemo i dalje nastati da ostvarujemo kao u posebnim edicijama koje ćemo raditi. 11. marta smo obeležili 8 godina od ubistva Slobodana Miloševića u Hagu jednom svečanom akademijom u Ruskom domu, koja je bila izuzetno posećena i gde se čule velike i pametne reči o našem bivšem predsjedniku. Na ovogodišnjem dan Vidovdan ćemo takođe organizovati posebno jednu skupove koje zaslužuje ime Slobodana Miloševića. Sad, ova knjiga koju sad dosta je, ćete videti sami, ona je zapravo nešto što vreme ne može da joj uzme prednost. Nažalost, neki ne veruju da postoje takve knjige, ali danas se knjige pišu od strane nekih koji zabavljaju narod na nekim svojim polupropagandnim stvarima. Ovo su stvari, knjige koje zapravo njih demantuju. Postoje, dakle, nešto što će Srbija morati da pamti. I zato je zapravo ona, kao i reči koje je Slobodan Milošević, nazivši predsednik, izgovorio onog oktobra, upozoravajući građane Srbije na greške koje mogu da naprave, sa željom da shvate te greške na vreme i da ih isprave kako ne bi bilo kasno. To su stvari koje će trajati, i taj njegov govor već i milionske posete na internetu, svi to gledaju, citiraju i tako dalje. Kao i ovu knjigu, kad budete listali, vidjet ćete da su to stvari koje će trajati, uprkos možda i ovima koji misle da je to prolazno. Ovde jedna od onih hrabrih reči Slobodana Miloševića u Hagu glasila je tada, kao mnogih velikih ljudi u istoriji koje pamtim. Ona je glasila: ne priznajem ovaj sud. Nešto slično je rekao i Fidel Castro, kada je rekao: mene će istorija da amnestira. Rekao je da zločinci iz Haškom sudu žele da kazne žrtve za nedela koje su sami počinili. Kako vreme prolazi, sve je jasnije da taj tribunal nije nikakav sud, da je kidnapovanje predsednika Slobodana Miloševića bio zločin, takozvano DOS-a, da je isporučivanje srpskih građana takozvanom Haškom tribunalu predstavljalo kršenje ustavnih prava i ugrožavanje na poseban način nacionalnog suvereniteta u celini. Na teritoriju svojih građana nijedan narod od kada je sveta i veka nije pokušao da tom izdajom usaglasi sebe sa duhom svoje ustavnosti. Znači, nigde tako nešto ne postoji. Svaka država brani svog građana. A vi vidite da danas ne brane ni gospodina Šešelj. 11 godina da ne brane. Naravno, nije se još rodio onaj koji stekao pravo da trguje obrazom nacije. Pa to ne treba da dozvoli ni srpski narod. Dakle, vidite, sad posle 15 godina ništa nije više isto. I sad čitanje ove knjige dobija neki posebnu važnost. Nije isto ni na istoku, nije isto ni na zapadu. Ovih dana to se sami osvedočavate. Naprimer, 11 godina traje kriza Evropske unije. Gotovo koliko? 3 druga svetska rata. Neki iskusni privrednik bi rekao na to:
Kada bi mi firma 11 godina bila u dubiozi, ne bih je više ni spašavao. Udario bih ključ u bravu. Sad se postavlja pitanje, ima li spasa ovoj tvorevini koja sebe naziva Evropska unija? Što se tiče istoka, upravo smo čuli reči Gerharda Šredera, koji priznaje da su NATO i Nemačka načinile zločin prema Srbiji. I sad se protive onome što se radi. Helmut Schmidt to potvrđuje. Dr. Gregor Gysi u Bundestagu, znači je poslanik Bundestaga, optužuje Merkel. Istovremeno imate suđenje u Hagu. I ovaj trenutak koji se događa pred takozvanim, odnosno pred pravim međunarodnim sudom, krivičnim sudom u Hagu, pokazuje do koje mere su ovo stvari poruke Slobodana Miloševića nešto što živi. Ne treba nam propaganda, neće nas zaustaviti nikakva cenzura. Narod pamti svoju istoriju, ne može da je obriše, kao što ne možete da obrišete ni oca, ni majku, ni decu. Država je država, a otadžbina je ono gde ste se rodili. Dakle, pred tim krivičnim sudom su sada se izgovaraju reči, a taj oficijalni Beograd izgovara odbranu protiv tužbe Hrvatske za genocid. A najviše broj onoga što je rekao, što oni danas govori, je zapravo ovo što pišu u knjizi. Nisu tako govorili kad je bio Slobodan tamo. Čekali su da on kaže. I čekali su da to plati. E sad, kako će biti rezultat toga, to ne znam. Velika su to iskušenja i to vlast danas razume. Osim toga, imate još jednu situaciju. Povodom situacije u Ukrajini, odnosno na Krimu, Beograd nastoji da ostane neutralan, kao što znate. Da, postoji u međunarodnom pravu takva pozicija i to pravno niko ne spori. Znate, postoje svašta u našim zakonima i u svetskim zakonima, što je dobro za svet, ali za jedan narod mora dobro da razmišlja, samo je dobro. U ovom trenutku to otprilike znači da Beograd prepušta Putinu da tukući albanske separatiste njihovim sredstvima da za pravo Slobodanu Miloševiću. Kako će se to završiti, mi ćemo videti. Ali Srbija dobro pamti i zna ko je nju bombardovao. Nisu ovo bile ruske bombe, ovo su bile NATO bombe. Da li će Srbija ostati neutralna ili ne u ovakvoj situaciji? To je onaj takozvani dvonožac, a vi znate da je postao i četvoronožac. To je bio Tadićev četiri stubova spoljne politike, pa nema od toga ništa. Zatim je bio u Bosni tronožac, pa znate kako Bosna živi. Nikako. Oni pominju dvonožac Brozov, Josipa Broza, maršala Josipa Broza. Ali Broz nije sedao na dve strane, Broza su obe strane tražili. A on je bio ono što je bio, bio je pre svega Jugosloven. Srbija mora da sedi na svoj strani. To je jedini onaj stup. A to može samo ukoliko za sebe ima onakav narod i onoliko ljudi koji joj veruju i koji žele da je brane, koliko je imao Milošević i tamo na Kazimestanu i ovde kao u izborima. U to ime i u to svrhu ćemo se mi usloboditi dalje. To je naš zadatak da se borimo i uprko svih tih pokušajima da nastave u neki kontekst koji očigledno više nije moguće, jednostavno istine
isplivavaju na površinu. Sloboda je kao udruženje otvorena, možete nam se pridružiti kad želite, to je vrlo jednostavno i na taj način čak možda ćemo se i sretati u buduće i češće ukoliko želite da napravimo ovde slične. Mi sad širimo taj našu organizaciju, pravimo te podružnice na kojima se govori na jedan način koji za nas nije uobičajen, ali nadamo se da je istini, da nikome, da nismo se ogrešili ni pred ljudskom pravdom ljudi, ni pred Bogom, govoreći ono što govorimo. Eto, ja vam se zahvaljujem, pa evo, izvolite ako imate nešto da pitate. Hvala.